Pa oni su tu, pa nek se poljube da vidimo baš kako je to. Je li iskreno ili neiskreno? Da vidimo. Pa jesam li se ja to zacrvenio, veliki brat? Nisi, nisi. Kako nisam, vidiš da ti si lepo od uvek. Oni to nas provociraju, Goran. Veliki brate, oni to nas provociraju. Ja sam malo diverzantan čovjek. Ono, ali ja to radim sa prigušivačem. Ali ne znam sad da li će to... Ali triput, triput. Ajde. Eto, brate, jel si video? Veliki brat je ponosan na vas, jer on voli kada se njegovi ukućani vole. Tako i ja.